Zakačila za njušku i ne sada. Nema da je, pa nije. Šta nije? Nije se pušla. A? Nije se pušla. Evo uđi pa idi pa vidi. Ja, kako krmača nije. Pa premorena više, šta će? Spala pusti ovoga malo. Terijela. Od teri, od Otvori kapiju nek uđe, jebo ga mati. Uđe ovi moj. Hodi, teri, na. Mambo. Mambo, ajde. Jebo mate. Evo sad je raskačilo. Ajde, hodi mambo, na. Hodi mambo, na. Evo opet ustopa. Uvatila je za noge sad, vidi. Hodi. Otvori, evo,